kako da ga pričam. To nije loše. S jedne strane reš, sa drugi onako bez veze. Nije reš pečeno, taman ono... To ti kažem, s jedne strane reš, s druge strane bez veze. Brate, vidiš šta su naš? Bolje ne pričaš. Čilo. U jednoj maloj zemlji, na jednom malom mjestu, dečak je uhvatio loptu Serhija Ramosa. Šta će učiniti sa njom? Da li će je ostaviti sebi? Ili će u neke duboke proplanke ostaviti da tu večno ostane?